Često kod vaših radnika, gospodine Toliću, vidimo opremu i mašine za koje zaista nismo ni znali da postoje. U skladu sa vašim planovima o investiranju i zanavljanju opreme, redovno se kupuje nova oprema, tako i sada. Malo pre sam mogao da vidim jedan usisivač, jednu kombinovanu mašinu. Evo da čujemo kakva je to oprema. Da, mi smo za kroz plan investicije za ovu godinu upravo i planirali nabavku tih mašina. Radi se o dva usisivača koji rade na otvorenom, znači usisivači za trotoare, trgove. Jedan već imamo od prošle godine, tako da su naši ljudi već videli kako izgledaju te mašine. Ovo su nešto novijeg tipa, manje su bučne, imaju jaču usisnu moć. Tako da nam te mašine puno znače, dakle, namjera je da budemo savremeni, to su nemačke mašine, nemački proizvođači, dakle toga ima u Nemačkoj, po Berlinu i nemačkim gradovima i evo imamo mi u Pirotu, ima nešto Beograd, dakle vrlo su savremene, rekao bih i skupe, 650.000 je jedan usisivač. Pomažu nam posebno sad, u vreme ove zabrane zapošljavanja, koju ja često pominjem, ali ću je pominjati uvek kad nam je problem, taj manjak broja radnika nam pravi veliki problem. Sa ovim mašinama nekako taj prazan prostor nadomestimo, pošto te mašine menjaju 5 do 7 radnika, tako da, eto, na taj način ublažavamo taj problem koji je nastao tom zabranom zapošljavanja, a imamo savremene mašine koje su mnogo bolje, dakle da ne govorimo sada šta je u domaćinstvu kada radite metlom ili kad radite usisivačima, ja ne znam više da neko to radi metlom u kući. A druga mašina je u stvari priključak za onu višenamensku mašinu o kojoj smo govorili, koju smo kupili prošle godine, koja ima mogućnost da se priključi 20 raznih priključaka i da radi različite funkcije. Mi smo sada, dakle, mi trenutno na njoj imamo onaj utovarivač, imamo raonik, dakle, vezano za zimsku službu. Sada smo kupili sekač visokog rastinja, 1.350.000 dinara je vrednost investicija. Namjera nam je da naše lokalne nekategorisane puteve prema selima, čistimo od tog granja. Ljudi koji idu u tim pravcima znaju, mnogi ne znaju, mi imamo prosto neke puteve koji su neprolazni od granja. To se nikad nije radilo, nikad se to nije sređivalo, tako da smo u dogovoru normalno sa lokalnom samoupravom, sa gradonačelnikom, kupujući tu mašinu, planirali da kupimo i taj sekač visokog rastinja, da i na tome radimo. Do koje visine seče? Idemo do visine od 5 metara, što je potpuno dovoljno da se napravi jedan korektan prolaz kroz to granje, dakle jedan korektan put. Počeo sam pored onog tarupa koji smo kupili prošle godine i već sa njim radili, već smo i ove godine odradili kružni put prema Poganovskom manastiru. To je ta velika mašina zapravo. Da, dakle imat ćemo mogućnosti da naše nekategorisane i što se tiče mogućnosti može i na kategorisane, normalno, ali obično su ovi ugroženi, dakle imat ćemo mogućnosti da prosto kažem na onim putevima koji idu prema selima, koje ne održava Srbija putevi, dakle ono što je naša lokalna nadležnost, imamo mogućnost da radimo košenje bankina i imat ćemo tu mogućnost da režemo ta stabla, odnosno to granje koje je već ušlo u vidik. I što je prednost ove mašine da je malog gabarita? Tako je, mašina je malog gabarita, može da uđe u te male puteve, male pravce. I ja verujem da ćemo već naredne nedelje krenuti da radimo na tom poslu. Eto ga problem sada, tu mašinu neko treba da vozi. Tako da će, eto, opet ćemo imati problem oko radnika, jedan radnik iz Zelenila će morati da ostavi ove druge poslove, da ide da radi to. Ali sam stvarno zadovoljan, jer se radi o stvarno funkcionalnim, vrlo, vrlo funkcionalnim mašinama. Nisu tako jeftine, ali su vrlo korisne, posebno, evo,
kažem sada kad nemamo radnu snagu, zamijenit će nam ogroman broj radnika, a uzmite samo da to granje trebate da režete nečim drugim. Neke merdevine, pa da idu pet radnika, pa da to reckate lagano. Ovo je brzo i efikasno i eto, ući ćemo i u taj posao. Sa lokalnom samoupravom smo dogovorili, oni će nam taj posao nešto plaćati, neće to biti preskupo. I da probamo da eto i te pravce neprohodne sredimo, da i to izgleda lepo kada negde prođete, da vidite da je neko nešto radio i da se... Ali ne samo to, nego već tu pitanju i bezbednost saobraćaja. Broj jedan je svakako bezbednost, broj dva je ta moja estetika na koju ja malo više obraćam pažnju, a broj jedan je normalno bezbednost u saobraćaju i mi imamo naloge od MUP-a, odnosno lokalne samouprave, da se ti pravci pročiste, da bude bolja vidljivost, da bude bolji pogled, koridor, da se osjećamo bezbedno na tim putem.